Dobroveče, poštovani gledalci. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Vatreno krštenje. Kao i svake subote, i večeras za vas smo pripremili do sada neotkrivene detalje iz života poznatih ličnosti. U medijima je odjeknula vest da će Kristina Spalević ostaviti Kristijana Golubovića, a potom se pojavio i stravičan snimak njihove žustre svađe gde je došlo do dosta uvreda i ružnih reči. Kristina nam je večeras pričala o tom. Ekskluzivno na Vatrenom krštenju Kristina Spalević otkrila je šta se to dešava iza zatvorenih vrata. Ostanite uz nas! Dobroveče, Kristina. Dobrodošla u našu emisiju Vatreno krštenje. Prelepo izgledaš. Takođe, bolje vas našla. Jako mi je drago što vas vidim u ovom projektu. Moram da kažem da ste mi sve bolje i bolje. Ne znam dokle to može da ide, jer meni uvek izgledate top of the world. Za ono ti čestitamo. Da čestitamo na sinu. Stiže nam još jedan bata. Stiže nam još jedan bata. Još jedan bata, da. Na moju radost moram da kažem. Znaš kako kažu da se žena uglavnom prolepša kada je trudna? Ti si se stvarno prolepšala. Kažu kad nosi dečaka da se prolepšem. Da, devojčica krade lepotu. Tako da, iskreno, ja sam jutro sustala i onda kad sam krenula sa sređena za vašu emisiju, kažem Kristijanu, ti primećaš da sam sve mlađa i lepša kad sam trudna? Tako da, to je moj subjekt. Evo, savjet za Kristijana, stalno da budeš trudna. Da, to je on isto izgovorio i ne bih se složila. Moramo da podsjetimo naše gledalce ekskluzivno na Hype YouTube kanalu. Možete pogledati baš otkrivanje pola bebe. Mi smo ekskluzivno bili kod vas u vašem domu i sve kako je snimljeno, kako je sve prošlo i kako smo se obradovali kad smo videli. Sve detalje pogledajte na našem YouTube kanalu. Kad smo kod vašeg tog porodičnog života, dosta se u poslednje vreme pisalo o tome šta se dešava i to su pisane, ok, osim ovoga što ste objavili da si ponovo trudna, a pisalo se uglavnom negativno. Pa moramo da se dotaknemo i priče o Kristijanovom novom poruku koji je, pa jeste, koji je šokirao sve, a to je kockanje. Šta se dešava? Prestao da kocka? Koliko para je kukao? Prestao da kocka? Pa, pazite, ti kažem, ja stvarno nisam računala, ali njegova računica ne pije vodu nikako. Njegova računica je... On je kod nas u emisiji pričao o tome da je to, kako je rekao, provalio sistem. Pogledajte na YouTube kanalu prvu ekskluzivnu emisiju sa Kristijanom Golubovićem, obavezno. Ne možete provaliti sistem, ljudi, znači nikako. Ostanite trudni, kao ja, nemojte da kockate. Ne, prestao je da kocka, hvala Bogu. Iskreno, da ti kažem koliko god, nešto su me baš u toj vašoj emisiji prethodno i kad smo otkrili polu bebe kritikovali, kao kako sam rekla, rekreativno ovo, ono. Zbrzala sam se, generalno nije mi ni prijatno da pričam na tu temu, pogotovo kad se radi o Kristijanu koji mrzi i kritikuje sve poroke ovog sveta. I ti onda, čak i ako nisi kockar, ti si u društvu kockara, sediš u dimu koji ti ne podnosiš. Znači, automatski meni se nekako ruši neka slika o tebi kad se generalno nalazi što. Svima se srušila slika o Kristijanu Golubović kada je još isto fotografija sa alkoholom u ruci. S pivcetom. Znači, on nije pio kafu. Znači, on kad popije kafu, ja mislim da ne može da jede 3 dana. Ja kad ga nekad boli glava, on sad pije kaficu. Dobro, bar sad imam društvo, ne moram da pijem samo kafu. Pije kaficu, espresso, da. Sad, šta se dešava? Krenuo je, otvorio nam se, kockarnica nam se otvorila pred nosem, bukvalno. I moram da kažem, ja sam prolazila sa njim, da ne bude kao priča Ana Ćurčić je zvezdan, da ja napakujem Kristijanu da je kockar, da izađe da ja kao... Šamaram tamo, ne aparate, ne. Prolazili smo i čekali su nas ispred one kao hostese i davale su vaučere, ništa se nisu ni otvorili, da ti kažem iskreno, ja sam moj pukla za 5 minuta. I mi smo seli, popili kafu, ja da kao stvarno si prošao iz razonude. Pritom, da se razumemo, najlepša, najskuplja kafa je uvek u kladionicama. I nebitno, ušli smo tu, on je uzeo 80 i nešto hiljada dinara, bukvalno za 15 minuta. E, tu se javio u stvari taj problem. Zašto? Zato što kad dobijaš, naravno da će te povuče, ali maler za mene je što je on dobio 10 puta za redom. 80.000, 100.000, 150.000, 200.000. Pa gde to tako daju? On je zavozao, to je nenormalno. I onda je on, ja sam shvatila o čemu se radi, tu igricu koju, igricu, koju on igrao, on je u stvari igrao rulet, ali na aparatu. To niko nije igrao, niko živi jer niko ne veruje da će tu bilo šta da dobije.
I on je seo i naravno posle nekog vremena kad su oni videli da on 10 dana tu izuo taj aparat, ljudi su došli i preštelovali aparate, verovatno procente da. I ostalo. A Kristijan kod nas u emisiji rekao i da je uzeo, kako, nakockao, kako se kaže, milion, a vratio pola miliona, ali tako nešto? Nakockao sigurno jeste milion, ali je, boga mi, ja mislim, nije u minusu, ali je tu negde. Mm-hmm. Da je tebe to nerviralo? Naravno da me nervira me i dobijanje. Ja sam rekla njemu, jednom prvi put kad je dobio tih 80.000, to je doneo u kuću i ono, otišli smo se s prdom kupili neke stvari. To je jedini put kad je mene taj novac uopšte zanimao. Posle, ti meni jednostavno nisi tu, ja sam navikla da si mi tu stalno. Mm-hmm. Nisi ti otišao, ne znam ja šta da radiš, pa da ja ajde. Da. Nego jednostavno primećujem tvoj nedostatak, jer si non stop bio tu pored mene i pored deteta. I onda je to mene počelo da nervira i rekla sam, kad dobiješ, nemoj da mi donosiš. Prvo, ja sam sujeverna, meni su to maler pare, tamo je nekih 10 žena kockara plakalo da bi ti doneo kući. Stvarno tako gledam. Da. Nemoj da mi donosiš ni to što dobiješ. Ali, eto, vožnja njegova, vožnja je trajala tipa mesec dana i stvarno više ne ide jer shvatio koliko me... Čak i on meni krenuo da ide iz inata. Kao neće, šta ti meni sad ima da prebacuješ? Imam 50 godina, nisam oštetio našu porodicu. Da li smatraš da je to inat ili je zapravo potreba da se kocka pa traži razlog da bi... Mislila sam da je potreba, ali sam shvatila definitivno da je inat. I onda, pošto je naš odnos uvek turbulentan, ja sam promenila taktiku. Mm-hmm. Ja sam to vama rekla privatno, a sad da kažem javno. Ja sam počela da kadim kuću, da budem, ne znam, onako jedna totalno zen osoba, da mu ništa ne prebacujem i ostalo. I onda on kad ode sam, izgubi, kad dođe kući, vidi mene ne na trenu danu, nego me vidi raspoloženo, njemu bude krivo. I onda je shvatio da je njemu stvarno ne teraminat. Ja to moram da te pitam ovo. Da li mu stvarno veruješ da je prestao da se kocka? Sad verujem. Sad stvarno verujem. Ja ne verujem, znači nikome ništa. Sad verujem da je prestao zato što... Kući je. Kući je, ne može da mi promakne. Kući je i što je najgore, onda je hteo, na primjer, da je u poruku ne bi išao konstantno na isto mjesto gde sam ja ušla 5 puta i našla ga. Znači, otišao bi negde drugde. Tačno vidiš da je išao namerno u jednom momentu. Tako da, znači, bukvalno, evo, garantujem, razvešću se ako ovdje što nemoj da kocka. Razvešćeš se? Je li to običanje? Jeste. Kod koga stoje financije? Gde su pare? Gde su pare? Njegova bivša žena, kad sam je upoznala, je meni rekla prvo da od njega sklanjam pare, da on jako impulsivno troši novac, što je istina. I kaže, ja bukvalno sam od njega krala novac, da on misli da više nema i onda kad to pa zatreba, ja samo izbacim. Zato što kaže, on stvarno kupuje gluposti, to sam se uverila. To pričamo o Ivani, metlice, tako? O Ivani, tako je. Dala mi je par zlatnih savjeta. Mm-hmm. Hvala joj. Ja nisam poslušala jer ja sam navikla da imam nekako svoj novac. Mm-hmm. I ja nikada bukvalno nisam mogla da uzmem jedan dinar. Znači, ne mogu, to je jače od mene. I onda on meni je rekao jednom, nadam se da imaš u šteku bar par hiljada eura od svega onoga što leže, sve prođe kroz svoje ruke. Kažem, nemam ništa. Znači, bukvalno nemam ništa. Ne mogu da uzimam. I onda, meni je, čak i kad je krenuo da kocka, ja sam mogla taj novac jer je na mom računu. Da. Mogla sam da ga sklanjam, da ga ne dajem. Ne, namerno sam da uzela novac. Evo ti, nemoj ja tebi šta da glumim mamu. Znači, ti vidiš šta ćeš da radiš. Ako ugroziš mene i dete, doviđenja. Nije se desilo. Kako se to radi? Pa da, nije se desilo i stvarno, ja jesam stvarno izdramatizovala to zato što znam šta potencijalno može da bude. Imala sam par puta u životu, ja mogu da kažem, možda i traumu neku od prijatelja ili ljudi koji vidim koliko zaglibe u to, moram tako da kažem. Jednostavno, meni je dovoljno bilo da onode 5 puta. To je trajalo mjesec dana, završilo se, hvala Bogu. Ja i sad, znači ja sam nastupila košmar, imala sam košmare u kockanju, znači kao da je, to ne znam koliko da traje. Dobro, da, to može biti najveći stvarno problem, jer tu ne možeš da odeš na lečenje. Ne možeš da odeš, nemaš blokator, nemaš ništa. I onda sam ja njega u stvari tako, Kristina, da li je moguće ti koji, ne znam, meni prebaciš elektronsku cigaretu, koji uvek propagiraš zdrav život koji živiš, mislim, naravno, ali kocka je isto porok, po mom mišljenju, čak i najgore od svih. Jeste. Znači, najgore od svih. Nemaš nikakvu granicu. Da. Ono što sam ja htjela da te pitam jeste, mi pominjemo sve te milione. Od čega vas dvoje živite?
ja uvek volim da kažem samo živimo legalno, ne živimo od kriminala, što je najvažnije i mislim to se vidi, ja mislim da Kristijan nikad poštenije zapravo i nije živeo. Generalno mogu da kažem da pored našeg lokala koji bukvalno tamo jedemo. Znači, Kristijan je novac uložio u lokal gde moji roditelji rade. Da li možeš da nam otkriješ koliko mesečno zarađujete vas dvoje zajedno? Jer to zanima mnogo ljude, kao Kristijan sad više ne radi na pare. Između 10 i 15.000, a što se tiče, to nam nije nešto, mislim, imali smo dobru zaradu, ali to nam nije nešto promenilo život iz korena, daleko od toga. Još kad smo, sad kad smo kod vašeg odnosa, na internetu se pojavio snimak, kad si rekla turbulentni odnosi, na internetu se pojavio nedavno snimak gde se ti, Kristijan, svađate, urlate jedno na drugo, psujete, vređate. I sad ćemo u prilogu vidjeti taj. Dvajest godina, ej, jadnici. Pre neki dan zaboravi, ti mi kažeš da tu si sve kaže, ti si bilo u srednjoj školi kad sam ja 30 godina, po kojoj matematici? Ti se bre nisi rodila kad sam ja bio u srednjoj školi, budaletinu jedna. Kako priča o tvojoj srednjoj školi, pričamo o mojoj srednjoj školi. Te f***se koje se j***u za gram h***ina, k***ina i s***a po gajbama sa pet drugara, to što ste vi radili i ti. To sam ja gledao sa svojim 15 godina. Da, ti si radila. Eto, ti si radila. U Šapcu si ti radila. E, smrt. Može dođe čovjek da ti kaže. Jao, kako si ti prosto. Taj s kojim si ti bila. Koji te je prsko na pumpo i djecu se za malo vodi. E, taj isti. Kome si 100 puta rekla da ga voliš. I nemoj da lažeš, imam 100 screenshotova gdje mu pričaš isto koji mene. E, moj jadniče. Isto. Šta tražiš sa mnom, bre? Pa ništa, nemoj da lažeš. Ko laže? Ko laže, pitam te? Ko laže? Šta lažem? Šta lažem? Volela si tebe. Kako god volela si. Odakle ti ideja, prekini više da me nabeđuješ! Prekini, prekini! Prekini više da me nabeđuješ! Prekini više da me nabeđuješ! Prekini, go***! Prekini! Prekini da me izluđuješ! Prekini! Prekini! Prekini smrade! Prekini! Prekini smrade! Prekini! Prekini, kažem ti, prekini! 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 Kako ti komentarišeš? Šta se dogodilo? Bile su priče da je vas neki taksista snimio, pa je bila priča da ste usnimljeni na ulici, pa onda tamo komentari kažu da je ovo iz zadruge. Šta je prava istina i o čemu takve reči? Je li to sada dok si trudna ili je to neki stari snimak? Evo ovako, prvo što se tiče tog snimka, ja ću da kažem par nekih ključnih stvari koje sigurno zanimaju ljude, ali neću da širim previše priču jer je taj predmet kod advokata, jer osoba koja je to izbacila, to nije jedina stvar koju je izbacila. Znači, apsolutno se pozabavila. Kristijanom se vi bavite. Generalno, on ima posla sa vama, to je neki njegov neprijatelj iz mladosti. On ima posla sa mene, nemojte da dirate. Znači, ja nikoga ne diram i neću dozvoliti da iko ide na mene po bilo koju cenu. Osoba koja je izbacila snimak je došla u kontakt sa mojom prijateljicom i rekla je, a ja sam u Kristini čuo kao sve najbolje, nemam ništa protiv nje, kao ja hoću da uništim Kristijana. E pa da vam kažem, ne možete da ga uništite preko moje grbače na bilo koji način. Čak i da je sve tačno što je na snimku, to je bio moj izbor ako sam ja prešla preko toga. I to što si ti izbacio snimak sigurno neće mene da natera, jer sam ja to već proživala. Tako? Snimak je apsolutno namontiran sa velikim delovima iz zadruge. To su i sami gledaoci tog videa prepoznali, zato što znaju da smo mi u zadruzi imali najkrvavije svađe. A druga stvar, ono što mi je najbednije od svega, što se vidi da je snimak iz 2021. Znači, kad smo izašli 2021. Znači, to se vidi jasno i glasno. Znači, nema šta drugo. To je znači, iako je bilo je po izlasku iz zadruge. Očigledno imamo jedno dete, drugo dete na putu. Ako sam ja mental da trpim takve stvari, nemojte vi za mene da se brinete. Ali što sam htjela da kažem? Izvini. Je li bilo u zadruzi ili ne?
Veći deo razgovora jeste. Znači, mi jesmo koji imali svađe. Koji deo iz zadruge? Ne znam napravno da ti kažem koji je deo iz zadruge, ali, kažem opet, ljudi su sami to primetili, ali u čemu je stvar? Što nas dvoje na konto tih svađa iz zadruge smo imali svađe kad smo izašli napolje. Aha. Meni se nakačilo 50 ljudi koje nisam videla 10 godina, da oni dođu, da oni nešto kažu, da oni nešto objasnu. Da, evo konkretno na ovom snimku mi možemo da čujemo da Kristijan tebe optužio da si bila, čini mi se, petoricom. Je li to bilo, je li to iz zadruge ili? Jer kaže, imam snimke. Screenshotove. Kako je to rekao? Upravo to i pričam. Javio mu se moj šatro, bivši dečko, koji je, evo sad znam da bi poginuo da bude sa mnom. Znači, mogu da imam 10 dece, poginuo bi da bude sa mnom. To je jedan običan bednik, nemam šta drugo da kažem, koji je, dok sam bila u zadruzi, u stvari zbog psihopatije prema meni i želje da on bude sa mnom, javio se Kristijanu da on njemu kaže ko sam ja. I onda je Kristijan dobio dezinformacije i to je ono što je Kristijan stalno potencirao po emisijama. Ja sam čuo neke stvari, ali ja sam prešao. Kristijan, da stvarno veruje u to, on ne bi bio sam, nema šanse. Jer to što su oni njemu rekli, to ne može pasti masno do pojma. Dobro, ne biste imali dvoje dece. Apsolutno. Tako da o tome se radi, zato kažem, to je bio sam izlazak. Jedan deo iz zadruge, drugi deo nije ni iz kakvog taksija, to je iz našeg stana. To je iz našeg stana. Jer ja, da, piše dole adresa našeg bivšeg stana, lokacija, jer kad se snima telefonom, izašla je lokacija. I ja znam ko je to snimio. To je znači bilo u našoj kući. Ta osoba je tužena? Nije, ta osoba je tužena, tužena osoba koja je izbacila sve to, pa onda oni nekog vještava. Znači, neko je kod vas bio u gostima i snimao to sve? Jeste, bio jako čest gost. Dobro, nećemo sada, pošto će ići ono... Danas, izvinjivo. Je li neko vama baš blizak? Da, da bude meni neko baš blizak, da. Kao rod? Kao rod. Rod? Sad možemo samo da nagađamo ko može da bude. Nagađate. Dobro. Znači, vi sad nemate takve svađe kao što su bili na snimku. Jer mnogo je začelo kao, u stvari, Kristijan i Kristina maltene se raspadaju, da kažeš, ako su oni sad u ovakvom odnosu. Ponavljam ponovo, bilo je i gore. Znači, kad smo izašli napolje, bilo je gore od toga. Sve se završavalo verbalno. Doduše, meni je ruka znala da se omane. I to sam rekla, ljudi, nemojte pričati, to je Kristijan nasilnik, molim vas. Znala da se omane, pogotovo i kod njega je generalno taj problem inat. Znači, što on sam shvata, imaš primjer ispred sebe, znaš ko sam, znaš šta sam. Ne može meni neko sada dođe da mi kaže da je Kristijan bio u zatvoru sa muškarcima, kao što su izbacivali. Šta treba, verujem u to. Ti si tvrdoglava. Ili iz inata, kao sad, znači, kad god se posvađamo, što Kristijan radi, kad god se posvađamo, da ja tebi kažem, e, znaš šta, onaj tamo majmun u toj emisiji je rekao da si ti bio sa muškarcima u zatvoru, to je istina. Nema to da radiš. Ali sam ja okrenula moju taktiku, palim tamjan, idem u crkvu, ne odgovaram, ne svađam se i onda, znači, za dva minuta je situacija. Pa ja mislim da ti ta energija i nekako i prija, pošto si trudna, svakako da treba budeš staložena i da više misliš na sebe. To ti ja savjetujem. E sada moramo da se osvrnemo na jednu temu koja je izazvala opšti haos, kada si ti konkretno komentarisala to. U pitanju je kakav je tvoj odnos sa bivšom suprugom Ivanom? Kristijanom, bivšom suprugom. Kakav je tvoj odnos? Mrtav. Mrtav. Da li Kristijan viđa ćerku? Viđa duže vreme. U kakvom su sad onoj odnosu? Vas dve ste bile na ratnoj nozi? Ne. Mi nismo bile na ratnoj nozi. Ja sam uradila nešto zbog čega sam se ipak pokajala. A to je što sam baš kod vas u emisiji stala na Kristijanovu stranu i dozvolila sebi da komentarišem njihov odnos. Da bih odbranila njega jer sam znala da je nedužan. Bila si baš žustra. Bila sam žustra i to je bio prvi put da sam ja sebi dala za pravo. Ja protiv te žene nikad ništa nisam imala, nije ni logično da imam protiv nje nego ona protiv mene. Ali prosto, eto, ja sam se tad založila za Kristijana koji je sad sa njom u cvetajućem odnosu, što i treba da bude zbog deteta, hvala Bogu. Ali sad je meni krivo što sam ja tako reagovala, voditi svoje bitke. Misliš, ispala si crna ovca? Pa ispala sam crna ovca, da. Ja sa njom nikada nisam bila ni u jednom kontaktu. Ona je, kad smo mi izašli iz zadruge, par puta se čula sa Kristijanom i rekla mu da me pozdravi, ja sam to čula. A onda me jednom uvredila, ne mogu da se setim šta je tačno iskoristila. U svađi sa njim je uvredila mene. Potkačila i tebe. Potkačila me, tako je. I ja sam mu tad samo onako hladna. I sad šta se dešava? Ono što mene nervira u celoj ovoj priči, ali dobro, to je, evo, iskreno, javno i prvi put da pričam o tome. Kristijan, naše dete, pred njom ne smemo da pomenemo. Zašto?
On ne želi. Ona je njemu čestitala dete, ja mislim, ne znam ni iz kog razloga, zato što njeno dalje ponašanje ne govori uopšte ni da, mislim, ne mora da joj bude drago, možda ona još uvek voli Kristijana, ne može da se radi o tome što mi... A što ne sme Kristijan da pomene? Pa, nije, ne, on u stvari vaga, on njoj ništa neće da kaže, on nju ništa neće da pita, da ne bi kvario odnos sa ćerkom, koju ona i takako za malo pokvarila, udaljila ih na neko vreme, realno. Ovaj, tako da, jednostavno, dosta mi je više da budem baš ta crnovca i da neke stvari idu po mojoj grbači, da neko ispada svetica, da sam ja kreten. Znači, kada Kristijan treba svaki mesec bukvalno i šalje nove ćerki i kupuje stvari, ja moram da kažem da u 50% slučajeva, ako ne i više, ja kad odem samo u tržni centar, znam šta mala voli, kupim joj stvarno od srca. I imali smo jedan incident gde je letos Kristijan me nazvao na video call kad je sedeo sa malom Verom. Pozvao me i ona onako dete kao dete, ne zna, ona mislim naravno situaciju šta se dešava i to. Obradovala mi se, rekla mi imaš lepu kosu. Znači, tako mi je bilo puno srce jer deca su sva za mene zlato. Ja imam moju malu braću, imam moju decu. Znači stvarno jedino što mi je krivo što nemaju neki još mnogo normalniji i prisniji odnos kakav bi trebalo otac i ćerka da imaju. Znači, da, i onda je ona mene videla, ja sam prvo, začudila sam se kad sam videla video call, jer znam da se mi ne čujemo dok je on tamo, oni se nađu u kafiću i to. A što u kafiću? Kristina ne dovodi kući kod vas? Ne, nikada. Ja sam je videla samo tada kad sam imala susret sa njegovom ženom i nikad više, što mi je krivo zbog Konstantina, naravno. A zašto? Je li Ivana ne da ili ti ne dozvoljavaš? Ma ja želim, ja sam želala sad, nismo bili tu 1. septembra. Ali zašto Ivana ne da? Ja sam želala, pa ne znam. Ja sam želala bukvalno na kvarnu da sednem u kola sa Kristijanom, da povedem Kostu i da slučajno se pojavim na ulici da Vera vidi svog brata. Znači, to sam želala. A šta tu koči? Šta ti misliš ovako, ne sa ženske, nego sa neke objektivne strane? Ne znam, zato što meni Kristijanova priča o toj ženi se uopšte ne poklapa sa onim što ja vidim. Jednostavno. Znači, iako me pitate, jednostavno, toliku idealizaciju nečega što i tekako sam ja privatno videla da uopšte nije idealno, a da, opet kažem, ja ispadam crna ovca, neću više. I da, to sam htjela da kažem. Znači, ja stvarno učestvujem u svemu što Kristijan njoj priprema i tako dalje. Ovaj, što mislim da ona zna i sama, jer Kristijan nikad nije znao verovatno da pogodi, kao što ja znam da pogodim nešto. Naravno, za devojčicu. Ovaj, međutim, da, tad se javila na video call i Ivana je naišla. I ona je napravila takvu histeriju na sred kafića, nema ona šta da priča sa njom. Ja sam se toliko ružno osjećala, ja sam bukvalno počela kunem Kristijana, što si me uopšte izvao, sedi sa svojim detetom, uživaj. Mislim, koliko god da mi je bilo drago, sad mi ono sve, nema ona šta da priča s njom. I ona je tu valjda naružila i dete, što se ona meni obratila, jer ti znaš da je onda kao zbog nje. Pa nije zbog mene, zbog vas. Da. Ovo Kristijanu nije prva afera, izvinite, molim vas. Na ovu aferu ona treba da bude ponosna. Pa ne možeš ti da nazoveš svoj odnos sa Kristijanom aferom. Upravo to i kažem. Da, ali s druge strane ne možeš ni da kriviš ljudi zato što negde jesi ti upala tu. Apsolutno, ja ne krivim nikoga. Ja prihvatam i veću krivicu nego što imam, ali neću da je nosim sama, jer ja nisam kriva. Vi ste krivi za naš odnos, ajde neko da Kristijan mene sad ne prevari. Da. Dobro, a koliko je puta Kristijan prevario Ivan? Ne znam, to morate njega da pitate. Pa da ti znaš. Pa ja... One priče što su bile... Dovoljno je na farmi, znači, moje lično mišljenje je da je prevario dva puta. Dva puta? U realiciju, da. Sa dve žene. To je moje mišljenje. Da li bi smeo tebe da prevari? Ne bi. Šta bi se dogodilo? A šta je to toliko posebno kod tebe pa ne može da te prevari? Ne, smatram da mene ne bi ni mogao da prevari, iskreno. Šta je posebno kod mene to, on uvek nekako štedi reči, ne znam zašto. I ja sam rekla, ako je mene neko u prvi put, evo baš sam emotivna i otvara vam dušu, ako je mene neko iskompromitovao u javnosti i ako je neko, nažalost, rekao loše za mene u javnosti, to je Kristijan. Što je najgore. Ja sam njemu rekla, čekaj, da li je to, to je bilo ono kad sam ja izašla iz zadruge, je li to bilo tvoje ograđivanje za slučaj da ja možda ne budem sa tobom ili nešto, pa da ti možeš da kažeš, da. Ne vidim drugo objašnjenje. Ja, onda je najgore na svetu, ja smatram da treba da ga pokrijem. Ako je stvarno, da je on stvarno otišao u dubiozu, u kocku, ja to ne bih komentarisala iskreno. Komentarišam da bih ga zaustavila. Da. Znači, to je to. Ovaj, koje je bilo pitanje? Izvini, molim te. Da. Za krivicu, jesmo tako? Da. Zašto ne bi smjela da te prevari? Zašto ne bi želao da me prevari, to je sigurno. Ja smatram da ono što je posebno u našem odnosu, jednostavno sa mnom ima sve. Ja smatram da ja kao žena koja ima sve, bilo koja osoba osim ako nije se poremećena, koja ima sve, zašto bi to tražila na drugom mestu? Znači, apsolutno znam sve priče iz njegovih prethodnih brakova, iz njegovih prethodnih veza. Ja sam u stvari
Mali Kristijan. Ja sam mali Kristijan. Ti si ženski Kristijan. Ja sam ženski Kristijan, da. Mislim, mnogo blaža forma, ali hoću ti kažem, ja sam mu pre svega prijatelj, pravi prijatelj, gde on stvarno, on je prvo uvek u svom životu oko sebe imao 1000... Tih lažnih prijatelja. Lažnih prijatelja. Kristijan Golubović prvi put ima porodicu. To što ja njega možda nekad smaram, što ja njemu i previše uvalim dete i ostalo, ja to radim namerno, pravi konekciju sa detetom kad je Bog dao. Oni sad imaju svoj ritual, Kristijan ga svako večer kupa, ne mogu ja da ga kupam. Opet kažem, prvi zubić, grčevi, sve to. Meni je jako zanimljivo da to gledam. Ja znam da on to nije imao. Ali tebi opet to znači, znaš da si trudna i treba ti pomoći. Apsolutno mi znači, ali s druge strane, moji roditelji, on nažalost nema svoje roditelje, ali moji roditelji kako su njega prihvatili, znači to je... O tome pričaju i kod nas u emisiji, stvarno da ima oslonac, da priča sa njima. Znači jednostavno čovjek ima porodicu, ima ljubavnicu, ima sve što mu treba. A koliko ti je teško, evo malo pre si krenula s te suze, kada pomisliš da... Kosta neće upoznati sestru, da ne može da osjeti tu stranu koju možda njemu... Mislim, on će imati sad još jednog brata, ali mislim na tu stranu to je problematika koja ostaje i tebi je teško. Koliko ti to teško padi kad on poraste? Da li smatraš da će se to vremenom nešto srediti? A teško mi je, znaš zašto mi je teško? Zato što ja, evo, prosto narodski rečeno da vam kažem, ja... Kao jedna majka... Malo pre si rekla, meni je došlo slučajno da naletim da bi dete vidjelo svoju sestru. Meni je to strašno. Znaš šta mi je katastrofa? Izvini, je li moje dete šugavo? Ja moram tako da pitam, prosto narodski rečeno. Šta to nije u redu sa mojim detetom? Moje dete nije krivo ni za šta. Zašto? Zašto je tvoje dete bolje od mog? Zašto ja za tvoje dete mogu da odem? Nije samo tu kupovina u pitanju, to je od srca. Zašto bi meni kao jednoj ljubavnici palo na pamet u tržnom centru gledala bi za svoje dete? Kao što ona gleda samo za svoje. Ona je svojim ponašanjem, raspolaganjem novca koji je Kristijan zaradio, toga što smo mi krenuli nule, neka ona njega kaznila, uzela mu sve. Ali ona i sad dobija, na sve to dobija još. Ali gde je moje dete u toj priči? To je jedno sasvim normalno pitanje. I zašto kažem, je li moje dete šugavo? Zašto ja, meni, ja sam jednom htela namerno da kažem Kristijanu, nemoj više ništa me pitaš, ne interesuje me, idi ti za svoje dete samo ono. Ne mogu, to nisam ja. Ne mogu jednostavno. I zašto ti imaš savršen odnos sad sa Kristijanom, šalješ po njemu usisivač da ti popravlja u Zemunu, kojoj ženi... Ja sam mu sad žena. Zašto? Jel to meni ne bi trebalo da smeta? Izvini što ti pola sata gubiš da popravljaš njen usisivač od celog kraljeva, doneo si usisivač u Beograd da ga popravljaš. Neka si učinio, ali zašto onda problem da odvedi ti Konstantina? Pa ne moram ja da idem, pa nije ni normalno da idem, ja stojim da pijem kafu. Ne treba, odvedi svoje dete da upozna tvoje drugo dete. Oni su brat i sestra. Nego sve je savršeno kad se daje, kad se šalje, kad se dolazi. S Kristijanom je sve super. A dete kao... On kad u stvari kad pomene dete, onda samo ništa. Još jedna stvar, moramo da se dotaknemo pre nego što pređemo na naše vatrene rubrike. A to je nešto što mali deo publike zna vezano za tebe, a opet je vezano za tvoj porodični život pre Kristijana. Ti imaš brata koji je 100% invalid. To mnogi gledalci ne znaju. I tvoji roditelji su se više puta oglašavali dok si ti bila u realitiju. Evo sad, konkretno su izjavili. Bilo nam je teško da prihvatimo da naše dete bude u nekoj ustanovi. Sve što smo imali, prodali smo i dali za njegovo lečenje. Evo, možeš nešto više da nam kažeš o tome? Kako je njegovo stanje? Naravno, ako želiš. Mogu, onako sam možda mi ovo dođe kao psihoterapija. Kako je njegovo stanje? Zašto je on invalid? Njegovo stanje je bukvalno biljka. On je mlađi od mene 3 godine, ja sam najstarija, poslije njega imam još 2 brata, živa i zdrava, hvala Bogu. Ali sam ja nekako uvek, pošto sam se, on se jedino pored mene i odgajio, on je kad sam imala 10 godina smešten u ustanovu u Veterniku tamo kod Novog Sada. Ja sam prosto odrasla pored njega, ja sam navikla na njega tako kakav jeste. On je rođen pre vremena, međutim, nije ni prvo ni poslednje dete koje je posle normalno funkcionisalo i ostalo. Uglavnom, pogrešna terapija. On je imao epinapade koje lekari nisu prepoznali, nego su ga lečili navodno od upale ušiju i dali su mu kombinaciju nekih lekova koje na ovu prvobitnu, na zapravo njegovo stanje, daju smrtan ishod čak. Da, i oni su njemu bukvalno spržili mozak. Znači, oštećenje 100%. I pošto mi je tata bio vojno lice, oni su, to je bilo u bolnici u Šapcu, oni su shvatili šta su uradili. Još na sve to da vam ne pričamo o ponašanju lekara u to vreme gde kad dete leže u takvom stanju, oni mami kažu ne možete da sednete pored njega na krevet, to se plaća i ostalo, mislim, nebuloze.
Kad su shvatili da su pogrešili, oni su jedva, ali morali su na kraju daju uput za VMA i kad su radili magnetnu rezonancu, videli su da on ima 100% oštećenje mozga. On je, opet kažem, do moje 10. godine bio sa nama kući, međutim, on se razvija normalno u smislu kilograma i ostalo. Kako on sada izgleda? Pa moja braća sva liče. Mi svi jako ličimo. Žao mi je to kad sam... Prvo, sada sam trudna sa Kostom, pa pošto ja svaki put stvarno proživim neverovatan stres jer ja sam mnogo, mnogo, mnogo vezana za njega. Kad sam ostala trudna, nisam htjela da idem jer ja bukvalno... Pre on bio u drugom domu za mlađu decu gde su samo deca sa invaliditetom poput njegovog. On ima znači cerebralnu paralizu, ali 100% invalid. Znači, on je bukvalno biljka. Ali to je neverovatno da vas uvek prepozna, da se vidi da on prepoznaje pesme. Meni je to neshvatljivo. Da ti... Kako on reaguje kada te vidi? Ma to je radost. To je radost. Da li, koliko on ima godina? Znači, 23. 23 godine. Da. Da li izgleda kao 23-godišnjak? Mm-hmm. Znači sve... On je, malo su mu onako mršavije noge, jer atrofiraju mišići. Naravno, ali opet kažem, meni svi liče. Čak ovo Konstantin kad se rodio, u par puta me onako preseče stomak. Kad, mislim, dosta ljudi kaže liči na Kristijana. Mm-hmm. Ne znaju, na primjer, kako taj moj brat izgleda. Nekako kao da Bog zna koliko sam vezana za njega. I 1000 puta, kažem ti, preseče me stomak kad spava. Konstantin isto onako očima i ostalo. Da, nije mi se dalo. Eto, ostala sam trudna sa Kostom. Pa pošto je sad smešten u objekat gde ima i ljudi koji su, mislim, hodaju i ostalo, ali imaju neke psihičke poremeće i onda im bukvalno morate sve njih da prođete, neko vas bezopasni su, ali uhvati vas za ruka, pa ono stresno je da. Dok dođete do tog njegovog paviljona. Ja, u drugom stanju. Nisam htjela da idem i onda sećam se kad sam htjela da odam drugi put, nešto se desilo, ne mogu se sjetiti. Da, taj dan kad sam trebala, jednostavno kao da se nešto ne da, Bože, taj dan kad sam trebala da idem, Koko je uginuo, što naravno da mi je brat prioritet, ali uginuo mi je pas, znate sami kako je, da. Kako se zove, da je bio non stop sa nama i ostalo i dok smo mi njega... Nisam otišla da ne nosim tu negativnu energiju, mene to sa Kokom stvarno baš zabolelo. I onda sam, eto, za mjesec dana saznala da, a sad mora da se najavljuje poseta i ostalo, tako da mi je to sad rak rane. Koliko ti jedan dugo nisi videla? Pa videla sam ga pre nego što sam ostala trudna sa Kostom, znači... Koliko? 9 mjeseci, 10 mjeseci. Da, da, da. A roditelji, da li ga obilaze redovno? Obilaze ga redovno, s tim što i moj tata je to bolestan, ima dijabetes, imao je pankreatitis, bla, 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 da ne davim sada da ne ide predaleko. Pa je u jednom periodu njemu bilo... Loš. Bukvalno prolazimo stresove ogromne kad dođemo i kad ga vidimo, a najveći stres je kad treba da odete kući i da ga ostavite tu. I onda, kako se ve, onda je morao i tata da napravi pauzu zbog šećera, zbog svega. A mama je išla redovno, bukvalno svake nedelje. Da. Koliko ti je još teško da pričaš o njemu? Mnogo i ne znam kako... Evo, zakucavam, ali ne znam kako uspevam bukvalno da ne lijem ovdje suza. Kod Kristijana mi misli kad sam bila... Kratko sam odgovarala i baš sam se ono rasula i rasplakala. Dobro, malo sam pripremila sam se nekako na ovo pitanje. Ne znam, zato i nisam mnogo pričala o tom u javnosti. Prosto da ljudi ne steknu sliku. Da ljudi ne steknu sliku da ja hvatam neku patetiku, na sažaljenje, na bilo šta. Ne, to je deo mog života, jedan od najtežih. Doveo mi je, posljedica je bila ostatak bez kuće, bez svega bukvalno. Da li je stvarno istina da su tvoji roditelji prodali sve kako bi platili lečenje? Bukvalno sve. Kuću, kola, sve. Pa da, ali da li, kako to ide lečenje sada? On je... Ali on može da se izleči? Ne. Zapravo ne. Znači oni su, prvo lečenje, prvo oni su morali da mu kupuju longete, morali su da mu kupuju kolice, to je sve hiperskupo. Tata mi je bio vojno lice, a mama je kući čuvala njega bukvalno. Zašto je on u stvari odveden u ustanovu? Zato što sam posle njega mama ostala trudna sa Vasilijem i prosto bilo je nemoguće da ona njega nosi, jer kažem on se normalno razvija. Drugo, bilo je nemoguće zaraditi novac, čak i za to njegovo lečenje. Lekovi, da ne pričam koliko su bili skupi, ali znam da se pojavila neka ruska terapija koja je, ne znam, lupam 7 injekcija nekih, koje su, to su cifre, ne mogu da vam objasnim. Da, i oni su uspeli da kupe sve to što treba. Prodali su kuću, prodali su sve, otišli smo u podstanare. Meni to nikad nije bilo važno, iskreno, uopšte. Zdravlje na prvom mjestu. Veći su kompleks iskreno imali ljudi u našoj porodici od toga što smo mi ostali bez krova nad glavom, znajući
zbog čega smo ostali. Znači, moj otac nikad nije bio alkoholičar, nije bio kockar, majka mi nije bila prostitutka, kao što se pisalo. Znači, show program, ko vidi moju mamu, može samo se smeje tome gluposti. Jednostavno, zato sam ja uvek i bila toliko uz moju porodicu. Stvarno, ja sam žrtvovala sve. Nije mi žao, ali šta sam htela kažem, da, dobio tu terapiju, izvini, prebacujem se tebe na temu, molim vas, ne zamerite mi. I tačno kad je trebala dođe sedma lupam injekcija koja je presudna, on je dobio epinapad koji je bukvalno izbrisao efekat svih tih prethodnih. Svih prethodnih. I oni su to pokušali još 2-3 puta. Nije uspelo, nažalost. I eto, ja opet kažem, hvala Bogu, posljednjega sam dobila još 2 zdrava i prava brata, ali ovo je nekako je to rak rana. Jer ja sam se odgajila pored njega, znači od malih nogu do eto 10. Da li to on prepozna? To je nevjerovatno. Znači, čak je, tipa, pošto smo mi jedno vrijeme išli smo stalno dok je Vasilije bio mali, pa smo ga vikendom dovodili kući. I on je čak znao da prepozna nešto je sestra čitala u bolnici, tipa, nešto pročitala reč subota i kaže da on tako odreagovao, da on je tačno znao da ide kući subotu. Da, ali znači, tebe, da li tebe prepozna? Da. Hvala ti puno što ste podelila ovo s nama, stvarno ekskluzivno. Malo je zbrda zdola ceo moj intervju jer imam mnogo toga da kažem i onda se... Dobro, bitno da si rekla. I hvala ti na tome što ste to podelila baš u našoj emisiji. Idemo na prvu rubriku, Udar sedme sile. Prekini više da me maltretiraš. Kristina plače i jeca zbog Kristijana, a on ne prestaje. Jezivo da je teroriše. Evo šta se desilo. To je ovaj snimak što smo pomenuli. Zapravo, nikad nisi pre bila u takvoj situaciji sa muškarcima. Da, vezano za vašu svađu, odmah da se nadovežemo. Kristijan je u našoj emisiji pominjao i Filipa Cara, pa onda smo čitali, pošto mi čitamo komentare, slobodno nam pišite komentare na YouTube-u. Mi smo jedni od retkih koji zapravo čitaju komentare. Čitamo komentare. Svi kao prelistaju kao... I onda pitamo u emisiji. Bila je priča za Kristijana da on ne može da oprosti Filipa Cara. Šta se dogodilo sa Filipom Carem zapravo ispod jorgana? Ajde, otkinem. Pošto Kristijan kaže, ljubili su se, pa neki kažu da ste spavali, bili intimni. Šta se dogodilo? Nismo bili intimni, ljubili se jesmo. Kako Kristijan kaže, 30 ne znam koliko minuta. Da, on tačno zna minutažu. Nismo bili intimni, to je sve što mogu da kažem. Ne želim stvarno... Prvo, ja moram nešto da kažem, pa... Ja sam uvek surovo realna. Kristijan kaže meni da je... čuo negdje ili da mu neko poslao video da je car nešto rekao kao ja sam, ne znam, sa Kristijanom, bla, bla. Ja to lično nisam čula i ono što ja moram da kažem jeste da Filip car nikada mene nije iskompromitovao na bilo koji način. Čak kad je bilo pitanje, eto, ko ne zna šta je bilo ispod jorgana, nek premota video jer mi je stvarno i neprijatno sad pričam o tome. Vidi se i njegova reakcija. On je mogao iz kompleksa da kaže e, bilo je to i to. Ono što nije. Nije to iskoristio, nije to rekao. Što se toga tiče njemu svaka čast. Ali zašto Filip Car toliko boli Kristijana? Jer Kristijan stvarno kad počne priča o njemu, to je paljba. Malo komentar Kristijana boli cara. Kristijana boli cara. E sad, neki komentariš da je zbog tebe, neki komentariš da je zbog Aleksandre. Šta je? Ja sam Kristijanu rekla 100 puta. Nemoj da... Prvo, ne dirate. Nije ga stvarno dirao po intervjuima. E sad, u čemu je stvar? Kristijan ima oko sebe 3 radio mileve koje samo mu šalju isključivo loše stvari. Šta neko kaže, čak i gdje su u pitanju samo naslovi, gdje uopšte kad otvoriš video toga nema. Oni mu to šalju jer znaju da je Kristijan impulsivan, da će da odreaguje. Odmah. Kako će da odreaguje. I to se onda prave drame i to se širi u nedogled. Što se tiče Filipa Cara, moje iskreno mišljenje, ja sam rekla Kristijanu, ispašće da je zbog mene. Znači, nemoj to da radiš. Ne, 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 on je. Maja je negde, ja mislim rekla Filipu Caru. Maja Marinković. Vidjet ćeš ti kad ti Kristijan. I onda je on dečko rekao, dečko, mislim Filip, rekao, kako se zove, p***at će mi Kristijan K. Opet smatram da je s jedne strane i loše, namerno iskorišteno i od strane Maje, da se razumemo svesno, jer će da se dobije takva reakcija. A drugo, ne bi Kristijan bar, da je zbog mene, nije Kristijan glup čovjek, ne bi uradio to, nego ga je stvarno iznerviralo to što, i stvarno čim je ušao, on je negde sa Mike komentarisao da je on oblačio Kristijana, to je besmislica, pa je tako par puta ga psovao, šta već, pominjao ga par puta, što je, do duše, pominjao je Kristijan njega. Ali jednostavno, Kristijan zna da je on fizički slabio od njega i ostalo da je bio u fazonu šta ti mene komentarišeš, kao da imaš zaleđinu, a nemaš je. Tako da, opet kažem, da se radi o meni i da je zbog mene, ne bi Kristijan... Znači, do koga je? Pa do Aleksandre?
Ne, to je zašto to, Aleksandra? Mnogi komentari. Ima mnogi komentari. Da je Kristijan u stvari zapeo za Filipa cara zbog Aleksandra. Ja ženim sa Kristijanom, znam da Aleksandru nikad bukvalno nije pomenuo. Iskritikovala sam ga par puta kad je pomenuo. Nazovu ga novinari i znači ja kažem, dobro, dok li ćeš više da pričaš isto za tu devojku, molim te reci mi. Ispada jako ružno, meni se gadi da to slušam. Dobro, shvatili smo sve što si rekao. Rekao si 30 puta da je tutka. Rekao si 70 puta da ovo dono. Jel možeš molim te prestaneš? Mnogo smo se posvađali bili, sećam se, kod nas smo sedeli u lokalu. Kažem, zašto? Zato što ispadaš ono što ja znam da ispadaš, bukvalno kompleksaš, ispadaš da te nešto boli, naravno, jel tako? Ispadaš ženomrzac. Ispadaš, čekaj, brate, pa nema, što okleviš, Aleksandra? I bilo koja devojka, nemoj tako da pričaš, rekao si u afektu. Isto tako, mnogo sam mu zamerila to za Aleksandru. Isto tako, ne smatram da ja treba da budem kolateralna šteta i da se ljudi kače na mene, kao, a kakva ti je Kristina? E, pa to, da. Kakva sam sebi, sam tebe ne diram, od tebe ne diram. Je li to pošteno? Tako je. Ne diram nikoga. Jasno. Znači, ja sam bila u stanju... A oni preko Kristijana hoće... Ja sam bila u stanju da se... Šta vi mislite, Kristijan ne zna ko sam ja? Pa ja to Kristijanove... Kristijan što ženi samo nevina, on zna da ja nisam bila nevina, očigledno. I šta sad vi mislite njemu da kažete, ne razumem. Šta ste vi sad otkrili? Nismo ni stigli još do rubrike, a ti si im sve odgovorila. Tako je. Izvinjavam se. Znaš kako kažu? Trudna žena ne odgovara što u drugom stanju. Ti vodiš na to u stvari sve vreme. Ne, ali sam skoro pomislila, na neko me iznervirao i pomislila sam, rekao, ako ne bi sad nešto uradila, znam da ne odgovaram. To je to. Da, uglavnom nije, zaista nije do mene. Znači, ćutao bi da je do mene, nego prosto slali su mu snimke stalno ga tovara. Sad rekao za tebe, a on zna da ga je kao uhvatio za uvo, da ga je šutnuo i onda je to njemu. Druga stvar, stvarno ga Kristijan ne bi dirao. Znači, to ja znam. Sa Čekuša? To je najgluplje što se čovjek mogao sebi da uradi u jeku skandala da je nasilnik i ostalo. Da ti ideš da je... Pa ne, ali ja sam se sprdala. Znam, ali znaju i drugi ljudi, većina da se ti sprdaš, ali namjerno će da iskoristi to protiv tebe. Sam sebi skačeš u stomak što to radiš. I ponavljam za Aleksandru, jako sam ga kritikovala i svađala sam se sa njim, ali ta ista Aleksandra, dok sam ja sedela kući trudna, ustala da ona objasni Kristijanu ko sam ja. Objasni Kristijanu ko je on. Pusti mene, ja te ne diram. Tako. Idemo na sljedeće. Jezivo. Kristijan otkrio kako je uplašio Kristinu. Odveo je u garažu, hteo da je skine tetovažu kiselinom. Jedan od naslova. To je istina. Živa istina, da. Ove, kako se zove, samo što... Šta je uradio? Znaš šta je naš najveći problem? Koju tetovažu? Ajde da vidim. A ovu? A to je tetovaža? Da, pa k, to je naša. Imamo istu tetovažu. Vašu zajedničku tetovažu. Priča je morbidna. Naravno da je morbidna. Ja apsolutno opravdavam sve ljude koji misle da Kristijan mene bije 24 sata. Ja moram da je opravdam, naravno. Zašto? Kristijan i ja, pogotovo Kristijan, mi smo najveći neprijatelji sami sebe. Mi ništa ne znamo zadržimo za sebe. Mi samo idemo okolo, laprdamo kao dva kretena. Ispričamo nešto što je nama smešno. To u normalnom svetu nije smešno, mislim. I ti ispričaš to i šta si ti? Ti si ispričala to za kiselinu. Bili smo u Kruševcu, tek smo izašli iz zadruge. Nisam ja ispričala za kiselinu, on je. Istetovirali smo se i... I otišli smo u sobu, legli smo, spavamo i krenulo je koškanje oko nečega. Ja mislim, ja sam se ja napila. Ja sam se napila i onda on, pošto ja, kad sam izašla iz zadruge, ja sam bila u svom fazonu i dalje. Kao ja, devojka. Žurka, razumeš? Međutim, on je mene odveo na svadbu kod nekih ljudi, ozbiljnih ljudi. Ja sam se... Žurka. Žurka, meni je bila žurka. I samo je bilo, Kristina, molim te smiri se, Kristina, molim te smiri se. Ja sam ostala ovdje u zadruzi, ne znam. I, kako se zove, i onda je on naravno meni to zamerio, moje ponašanje, bože, znači, skandali. Šta, zatvorio tu garažu? Ne, bre, nije me zatvorio garažu. Ne, došli smo u krevet da spavamo i onda je on krenuo, jel moguće da ti ovo radiš, da si se ti napila. Gledaju nas tamo ljudi, mlada, mladoženja, jesi ti normalna žena, ali izdramatizovao, ništa nisam radila, sam upustila. Ali on je ipak čovjek od 50 godina, ja sam tada imala 23, tako da... Tu je došlo mimo i laženja. I on je rekao, nešto mi je prebacio, ja kažem, majde bre, kao nešto fazonu, idem ja sad za Novi Sad, ja ustanem. A ideš za Novi Sad, e super. Ja gledam gde će on mene kreten da vodi, uhvata me za ruku. E, kaže, sad, pošto kao da sad njega ostanem, sad će meni da skine tatuažu kiselinu. Ja gledam ovako, ja rekao... Momentalno si se otreznila. Ne, nego sam rekla sebi, e, tako ti treba.
Tako ti treba. Šta si tražila sa kriminalcem? Šta si tražila sa oženjenim? E, jel kažu lepo da se sve vraća? Evo ti sad. Sad ćuti, nek ti skida. Majke mi, ja sam se kao... Ali što najgore, se nisam uplašila uopšte. E, pa to sam sad tala da te prekinem. Da li se ti plašiš, Kristina, u nekim tim trenucima? Nikada u životu. Nikada? Nikada u životu. To sam si slagala. Nemoguće. Nikada u životu. Zato što je gledalacima to teško da poveruju, obzirom na sve što smo gledali u zadruzi. I pritom ti posle zadruge ne znaš ko je Kristijan. Ja sam brzo se žensko, svi znamo kako izgleda Kristijan. Ja sam se uplašila od njega u zadruzi jednom, kad mi je nešto rekao u fazonu, ajde da vidim ja gde će... To je u stvari u prve dve svađe ili tri, jer mislim, te svađe gledaju kao da... Rat. Rat, kraj, zauvek nema nazad posle takvih reči što bi trebalo da bude. I žene uvek završite kada će tako kreći. Nisam navikla, ne. Nego sam shvatila, to je priča u prazno što se mene tiče, previše me voli da bi mi bilo šta uradio. Znam mnogo ljudi koji su, i muškaraca koji su zaslužili pa im ništa nije uradio, a isto tako znam ja i tu njegovu drugu stranu. Ali nikad ga se nisam uplašala zato što to sam ja. Nema šanse. I to je zato sad kad palim tamjan, malo me kopka. Što bih ja da odgovaram i dalje, ali ne odgovaram samo zato da bi se to smirilo za dva minuta. Da, jer ja kad krenem, da... Čak šta više, ja sam Kristijana par puta povredila. Ti bijaš Kristijana? Ne, to se desilo možda 2-3 puta. Da si ga udarila? Jesam. Jednom sam, ali kod nema se to je živa istina. To je bilo baš u ovom periodu odakle datiraju ovi snimci. To su bile te ono haos svađe. Znači ti si ta koja je nasilnica? Bila sam, nisam više. Sad ću drugom stanju, sad ti sve da dozvodim. Sad ti to znaju da. Da, ja sam bukvalno, pošto sam dugo trenirala u teretani, i on nije hteo da začepi, tako me vređao. Tipo ono što ste mogli da čujete. Sad kao, hoćeš da ućutiš? Neće. Ja sam dobila tu neku astronomsku snagu, to je on sam priča. Ja sam njega podigla sa sve krevetom, Kristijana. Ja mislim da on ostao bukvalno u šoku. Da, čuje se na kraju snimka da je sa onom začutao? Da, ja sam njemu, kako se zove, inače nije kao sad da ga bijem, ne bi on to ni dozvolio, bar bi mi suspendovao ruke. Ali sam, recimo, gađam ga sa sajgom ili sa tako nečim. To je bijelo, sad smo roditelji. Ali ti, Kristina, sada možeš da se vadiš na drugo stanje, tad nemaš našta da se vadiš na ludost. Tad je bila mladost, ludost. Sazreli smo. Mogla si još malo da sačekaš. Još jedno, imamo još jedan naslov pa da se idemo na sljedeću rubriku, ali ovo moramo. Krimos je još išao na Ćelavo. Kristina otkrila istinu. Postoje dokazi. Tada sam bila menadžer u velikoj firmi. To je bilo neki naslov. Da li ste bivši dečko još išao na Ćelavo? Nikad u životu. Pa mogu da... Ja bukvalno od 2011. godine na Google nalogu imam sve moguće fotografije. Samo ne znam u kom sam u tom momentu ja bila bez kose. Evo neka se javim. To si rekla za medije. Postoje fotografije iz tog perioda. Videla bi se. To bude laština to. Znači, ne da ne postoji, nego si imala grivu na glavi. A odakle to uopšte? Nemam... Znam ja sve u stvari odakle vetar duva. Kristijana mnogo vole stare tete. A misliš da ne kopaju nešto? Ne kopaju. One bi volele da kopaju. Iskopaju po nešto. Onda nadovežu na to po nešto. Mogu one da kopaju, da li će iskopati to? One na... Ne da od muve naprave magarca, nego naprave slona, bukvalno. I to ne da se... Ajde, ne mogu da kažem da ima dima, ima i vatre, zato što mi niko nikad nije skinuo jednu dlaku sa glave, niti bih dozvolila da ikada muškarac da me udari ili bilo šta drugo. Iz kompleksa. Zato sam iskreno rekla 1000 puta Kristijanu, znači, tako kad krenemo da se svađamo i kad nema granicu, znači, ja bukvalno molim Boga da me udariš. Zašto? Zato što znam da ti preko toga ne bih prešla. Prešla nikada. Znači, nema šanse. To je kraj. Znači, lakše mi je, čini mi se to i da završim, nego ono stop natezanje, svađa i ostalo. To su informacije od baba tetke koje su luda zaljubljene u Kristijana, koje su mu slale garderobu, koje su mu bla, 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 bla. Pa su sebi da malo napravo. Sa lažnim facama i ostalim. Znači, ali šta sam ja za njih našla? Samo da želim da se bavim tim ljudima. Ljudi, skinite mi se s grbače. Molim vas lepo. Ne postoji. Prvo, ja sam uvijek birala momke koje ja mogu da bijem. Ne oni mene. Ako dođe do... Pa baš, Kristijana, možeš... Idemo na sljedeću... Zato sam se udala, to je kontra. Eto. Idemo na sljedeću rubriku YouTube kanaljenje. Prvi komentar. Koliko je boli što bivšu ženu i dete nije skroz razboštinio? Da li te boli? Jeste vi to zaključili iz moje priče ili da je upravo suprotno? Ne mogu ja da zaključujem. Ovo je komentar gledalca sa YouTube. Odgovorila sam. Da, imali smo tu temu, tako da... Idemo dalje.
Ušla sa pričom da joj se sviđa Tomović, imala odnose sa Filipom i sad postala ljubavnica sve zbog opstanka ove vezano za reality. Da, ja sam rekla mi se sviđa Tomović, fizički je to bilo tako, nisam ništa slagala. Što se tiče Filipa Sara, nisam bila intimno sa njim. A šta smo treće rekli? Postala ljubavnica sve zbog opstanka u reality. Da, pa dobro, dobro sam opstala. Reality još traje. Top si. Da. I sad kažeš dva sina kasnije. Reality još traje. Dva sina kasnije, reality još traje. Dobro, vidjet ćemo kad ćete me shvatiti za ozbiljno. Sljedeći komentar. Zar Kristina nije rastrulila brak Kikiju? Bio je oženjen, a sada oni komentarišu Zvezdane i Anu. Ne komentarišu nešto mnogo bilo koga, a opet kažem da sam ja bila kao okidač konkretno rastanka, jesam, ali ja nisam uradila nešto što druge pre mene nisu, tako da... Ti si bila kap koja je prelila čaša, ali nisi ti kriva što se čaša napunila. Evo da ti kažem iskreno, Kristijan, na primjer, neke fan grupe koji su normalni ljudi, koji su i meni danas prijatelji i ostalo, rekli su mi samo da su se jako nervirali što je Kristijan ušao u zadrugu, da on ne bi prošao uopšte toliko osuđen i sve ostalo, da je on pričao onako kako jeste. Mm-hmm. Međutim, kaže, ono što smo mi znali o njihovom braku, on ne da to nije rekao, nego je on sve vrijeme ikona idealizovao, da, niko ne kaže da ona žena loša, ali oni zajedno nisu funkcionisali nikako. Da. A on je predstavio da je to bajno i sjajno. Naravno, kad uradiš ovo, šta će ljudi te kažu, nego da si smećen. Tako je. Sljedeće. Užas, Kiki će umreti zbog Aleksa. Bolje da ne maltretira ženu s malim detetom kod kuće. Svi smo čuli i videli klip. To je sad vezano za onaj klip. Da. To je stvarno bio haos. Ispalo je, jer oni su svi povezali da je to niko nije znao da je to nije sada. Mislim, nego je sad objavljeno. Mislim, dobro, ljudi površno kad čuju, ali kad pogledaju ne može da laže datum. Pritom teme koje smo mi te teme naravno više nemamo. Mislim, gluposti. Zaista više ne funkcionišemo tako. To je, i, znači, kad smo izašli iz zadruge, sigurno smo 6 mjeseci imali... Burno. Mnogo loše. Da se raščisti sve to. Mnogo loše. Ali nekako, u stvari, tu smo jedno i drugo terali inat. Ali tu ste se najviše i upoznali. I postali jači. Najviše smo se i upoznali. To... Jeste. Stvarno jeste. A što se tiče priča taksisa i to kad ćete mačku rep kod nas u kući pre snima. Da, ali moram da te pitam sada mimo ovoga. Koliko ti smeta što se ponavlja u tim komentarima? Evo, nas već čitamo komentare baš i zbog sadržaja emisije i generalno nas zanima. Koliko ti smeta što ljudi govore da je Kristijan zaljubljen u Aleksandru? Ma da, ne interesuje to uopšte. A ti smeta to? Ne, ja tu ne obraćam pažnju uopšte. Da. Znam... Dobro, znaš, kao prevario je suprugu svoju bivšu Ivanu sa tobom, možda tebe prevari sa nekom drugom, a te... To nije uopšte isključeno. Ne, ja sam uvek, izvinite, molim vas, ali ja sam uvek pričala da su glupe žene koje misle, koje mogu da izgovore, da misle da ih njihov muškarac nikad ne bi prevario. Znači, isto to smatram i za sebe, očigledno sam glupa, ali ne, sad u ovom momentu i način života koji mi živi, znači nema šanse. Nema šanse. Okej, okay. Posljednji komentar. Koju prošlost ima Kristina po birtijama? Je se sa kim je stigla? Da li si ti imala svoju prošlost u birtijama? Jesam. Ti kao pevačica, ili tako? Ja sam bila menadžer ljudske resurse u firmi koja radi kožu za sedišta za Ferrari, Porsche, BMW, bla, bla. Sedala sam bukvalno stvarno sa krem dela kremom, ne znam kako drugačije kažem, tu ti dolaze direktori BMW-a. Učila sam dodatno italijanski i nemački jezik. Snalazila sam se, znači plivala sam kao riba u tome, obožavala sam svoj posao. Zaposlila sam 300 ljudi. Uvek sam birala, zašto se nerviram? Zato što sam stvarno se trudila sam se da budem dobra. Znači, kad zaposlite 300 ljudi i za 3 godine date 2 otkaza, prvo napravili ste znači ekstremno dobar izbor, znači da ste fantastični u svom poslu, uvek sam gledala, prvo sam zapošljavala porodice sa decom. Mm-hmm. Bla, bla, bla. Uglavnom, radila sam tu da se ne prebacim mnogo teme na temu. Jest. Ostala sam bez posla preko noći. Podigla sam neki kredit. Zamenili su čitavu garnituru Italijana koji su tu. I automatski svako ko je bio desna ruka prethodnih rukovodilaca, svi smo dobili šut kartu. Otišla sam odatle, bukvalno porodica mi je bila u Inđiji, ja sam bila u Šapcu. Stvarno sam gurala porodicu na svojim leđima i ja sam se zapitala šta sad? Šta sad radim? Da li ja sad, koja sam imala u tom momentu 2000 eura platu u firmi, u to vreme, pa to je bila 2019. godina, da li ja sad treba da idem da, kako nadomestiti sa sve račune koji su ti došli, uzela si kredit, imaš 2 mala brata, spremaš ih za školu, bla, bla, to sam bio jako loša, zdravstveno ostalo. Šta sad radim? E, pojavila se jedna... jako zla osoba koja u stvari jeste u obirtijama i ostalo, koja je, verovatno i ona je napisala ovaj komentar,
pojavila se tada u to vreme i pitala me, kao, eto, kad bi znala da pevaš, da te povedem sa mnom. Ona je pevala. Ona je, inače, od mog bivšeg dečka Snajka. Mm-hmm. Ja sam rekla u fazonu, ko kaže da ja ne znam da pevam. A od malih nogu ja sam išla u Zvezda Granda, sam išla tamo kad se audicija održavala i nisam nikad stisnula petlju da izađem. Ceo život od malih nogu to je takva strast bila. Ja sam samo volala da pevam, da pevam, da pevam. I dalje imaš tu strast? Imam, da. I ja sam ušla, kako se zove, ja sam rekla pa ajde. Kad sam ja videla ljude tu kafanu, nešto to liči. Znači, pod ovako stoji. Znači, birtija. Bukvalno, znači, haos. Pazi sad, znaš šta se, ja zato kažem, pitajte me, reći ću vam kako jeste. Nemoj da pravite od mene, nema potrebe nešto da pravite. Došla sam da pevam u toj birtiji, prvo mi je bio kulturološki šok. Možete zamisliti, juče ste sedeli sa direktorom BMW-a i sad si došao gde ti dođe, neću da vređam nikoga, ali jednostavno drugi jezik. Dva meseca sam pevala po birtijama. Šta ljude boli? Što sam ja uspela da odem prvo u Austriju, pa sam tamo radila, teča moj je bio klavijaturista, pa su i tu svašta pokušavali da izmisle. Hvala Bogu što mi je rod, pa što nije moglo tu da se spinuje nešto mnogo. Čak su, dobro, da ne pričam, okej. Okay. Ovaj, i ja sam za godinu dana otišla u Australiju, pevala sam sa Miroslavom Ilićem, bila sam u grupi Šmizla, onako da kažem, srednja jedna grupa, ali jako dobre svirke. Znači, obišli smo bukvalno ceo svet. Postala sam apsolutno svoj čovjek, krenula sam da ulažem u sebe, da idem na časove, da dodatno unapredim svoj glas. Bla, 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 bla. Uspela sam. Da. Za moj pojam sam. Da. Za moj pojam sam uspela. Nisam ostala u birtiji i da jesam, izvinim, molim te, odakle su krenule naše najveće zvezde? Iz šatora. Tako je. Šta je to sad? Sad su oni otkrili toplu vodu. Dva meseca sam pevala po birtijama i... Ali nemaš neku istoriju da si radila neke nemoralne stvari Absolutno po birtijama? Apsolutno ne. To mogu samo... To pa kad si u birtiji, može svako da ti kaže da si to radio. To je razlika jedna, nažalost. Ili se ne seća, pošto je pijanstvo, pa... I idemo sada na najvreliju rubriku, Vatrena stihija. Kristina, da li se kaješ što si prestala da pevaš? Da. Da li smatraš da je Kristijan lažov? Ne. Da li ti je ikada palo na pamet da ostaviš Kristijana? Da. Da li Kristijan zna sve o tebi? Da. I posljednje. Da li smatraš da je Kristijan ženomrzac? Hvala ti puno, Kristina, što si bila naš gost. Nama je bilo zadovoljstvo. I hvala ti što si otvorila dušu. Baš si otvorila dušu. Ekskluzivno kod nas ova emisija samo ekskluzive ređemo, a tek smo počele. Hvala ti puno. Nadam se da ti je bilo prijatno. Još jednom ti čestitamo na bebi. Hvala puno. Bilo mi je prijatno, mnogo mi je drago što sam kod vas. Inače, mene mrzi da se spremam za emisije i sve ostalo. Izvinjavam se vama, izvinjavam se gledalcima što sam svesna da skačem s teme na temu i ostalo, jer toliko... Jednostavno, retko pričam i onda kad me neko nešto pita, meni sve dođe na pamet. Kristina, tebi je sve oprošteno sada. Prelepa si i bila si sjajna i hvala ti još jednom i u naše ime i u ime Hype televizije. Hvala vama.